Nakon haosa koji su napravili Dalila Dragović i Filip Car, Dejan Dragović se osamio sa svojom bivšom ženom i poručio joj da je drži u šaci, kao i to da može oboje da ih raskrinka ako poželi. Tada si me ignorisala, rekla si da ne obraćam pažnju na tebe, ja sam ti prišao kada si plakala jednom i ti si rekla ne prilazi mi ni jedan ni drugi, neke osobe treba da gledaš kao sa distancom, rekao je Dejan. Moj cilj je bio da dokažem da sam loša, kvarna i tako dalje, nego da je jedino razlog taj što on ima komplekse i plašio se da ću ja ostaviti njega. Ja nisam neko ko će da pristup, pravdala se Dalila.